Božić batini crteži. Na kraju varoši stanovala je ta mala devojčica. Kada bi joj se roditelji vratili s rada, huknuli bi umorni, govoreći kako im je kuća iza Božijih leđa. A devojčici bi govorili da i Božić bata zato ne može obično da dospe sa svojim igračkama do njihove kućice. On ranije sve porazdaje i kad dođe na kraj varoši i pogleda u svoju torbu, vidi da je prazna. Zato je devojčica uvek pred Božić molila roditelje da se presele malo bliže, kako bi i ona mogla dobiti igračaka. Jednog badnjeg dana devojčica legne rano da spava, u nadi da će možda ujutru naći koju igračku pod uzglavljem. I usni tad vrlo čudnovat san. Kao viri ona kroz prozor, a ulicom ide Božić bata, bele brade u zlatnoj mantiji. Poštapa se kao da je pod velikim teretom godina i taman je devojčica htela da ga vikne, a on sam uđe u sobu i sede na postelji. Bio je vrlo čudan Božić bata. Umesto očiju, kao da su mu sijale zvezde na licu. I vejao je oko njega miris oblaka i neba. On pomilova devojčicu po zlatnoj kosi i reče: razdao sam već sve igračke. Ima tako puno dece u vašoj varoši, pa dok sam stigao do tvoje kuće, nije ništa ostalo. A zašto meni nisi bar jednu sakrio od druge dece i doneo? Zašto mi nikad nisi doneo igračaka? Pitala je kroz plač devojčica. A Božić bata je opet pomilova po glavi, vadeći iz torbe neku tablu punu zlatnih crteža. I reče joj: pogledaj, pogledaj, ovde su naslikane sve moguće igračke. Kola, automobili, dvorci i jedna carica. Ja hoću prave igračke. Zaplakala se devojčica. A Božić bata se samo smešio svojim očima kao zvezde i govorio: nemoj plakati i dobro me slušaj. Dar koji sam tebi doneo bolji je od svih darova, ali samo pod uslovom da budeš dobra. Ako prođe godina dana, a ti nikoga ne slažeš, sve ove naslikane igračke pretvorit će se u prave. Ako prođu 3 godine, a ti ne ukradeš ni parče šećera, svi ovi naslikani dvorci i automobili pretvorit će se u prave i sve to bit će tvoje. Ako u tome bogatstvu ne zaboraviš siromahe i budeš im uvek pomagala, postaćeš carica u najlepšoj zemlji na svetu. Rekavši to, Božić bata joj ostavi tablicu sa zlatnim crtežima i iščeze. Ujutru zlatokosa devojčica ispriča svoj san roditeljima, vesela što će kroz godinu dana imati gomilu igračaka, jer nikad nije lagala. Prolazili su dani, nedelje i meseci i devojčica nije ni jednu laž izustila. Međutim, bilo je toliko mnogo iskušenja. Ponekad nešto razbije i strah je bude
da prizna mami, ali ipak ne slaže. Više je volela da dobije batine za grešku, nego da sakrije istinu. Tako je prošla godina dana i došao je drugi badnji dan. Devojčica stavi tablicu sa zlatnim slikama pod glavu, uverena da će se preko noći naslikane igračke pretvoriti u prave. I zaista, tako je i bilo. Kad je na Božić ujutru radoznalo podigla uzglavlje, stojao je čitav vašar igračaka i sve onakve kakve su bile naslikane na tablici. Dotrčaše i roditelji da vide, ne verujući svojim očima. Dotrčaše i deca iz susednih kuća i kako Božić bata obično nije ni kod njih svraćao, devojčica im razdade polovinu svojih igračaka. Kad minu prava radost zbog igračaka, devojčica se seti šta joj je Božić bata kazao i pomisli s ponosom da joj je i taj uslov lako ispuniti, jer nikad u životu nije ništa ukrala. Međutim, njeni roditelji su bili u to vreme još suviše siromašni i često nije imala ni hleba da jede, pa je morala u školu gladna da ide. Po neki put bi pružila ruku da uzme kradov rumeni hlebčić od Čiče koji je prodavao deci užinu u školskom dvorištu. Ili bi se odmah trgla setivši se Božić batinih reči. A u gladovanju su godine sporo prolazile i devojčici se činilo da nikada neće doći dan kada će biti bogata i imati dvorce i hleba koliko joj srce želi. Ipak su i te 3 godine prošle, a devojčica nije ni korice hleba ukrala. I na badnji dan uveče ona s nevericom pogleda zlatne dvorce na Božić batinoj tabli, sumnjajući da se i te slike mogu pretvoriti u stvarnost. Ali kada se ujutru probudi, zadivljeno otvori oči, ne dosećajući se onako bunovna šta to može biti. Ležala je u zlatnom krevetu, obučena u svilu. Svud oko nje tako isto blistala se raskoš. U tom je ušla neka devojka i donela joj na poslužavniku doručak. Ona brzo, onako izgladnela, proguta jedan kolač i u tom času se seti u čemu je stvar. Brzo skoči, obuče se i iziđe da vidi šta sve ima oko njenog dvorca. A okolo dvorca bili su vrtovi posuti srmenim injem i jezera puna beličaste, polusleđene vode. I visoko, preko najvišeg drveća, dizala se zlatna ograda. Devojčica se nije mogla nadiviti. Ponovo se vrati u dvorac da probudi svoje roditelje, ali su već i oni bili budni i doručkovali. Tako su prvi put u životu Božić proveli siti i zadovoljni. Devojčica se nije posle ni u bogatstvo pogordila. Pomagala je siromahe i kako sam čula, Božić bata ju je učinio caricom u najlepšoj zemlji na svetu. Napisala Desanka Maksimović. Slikarka Zima. Jedne godine slikarka Zima krete po svetu da raznese darove deci. Nije imala, istina,
ništa naročito da im daruje, ali je preko leta na dokolici bila smislila da im naslika noću po prozorima puno srebrnih šuma, zverčica i kuća. Slikarki Zimi bilo je to lako. Mahne jedanput svojom studenom kičicom, a stvori se na prozoru srebrni list, paprati ili sleđena jelova grančica. Mahne drugi put i ukaže se sleđena reka koja kao da teče ispod vrba pod snegom. Mahne treći put i nikne dvorac sav od biljura u kome umjesto svetiljaka sijaju srebrne zvezde. Kako se ovim slikama bila pročula, čim se po selima i gradovima saznalo da opet dolazi, deca su joj izlazila daleko u susret. Ona im je dobroćudno dozvoljavala da se valjaju i skaču po skutovima njene bunde. A i što ne bi, čim bi ih deca iscepala i isprljala, istog časa su nicali drugi, novi, kao da je neka čarobnica. Predveče stigne ona u neko selo, kad su deca već spavala. Kuc, kuc, pokuca na prvi prozor, tiho, kao kad mraz pucketa. Iz sobe se začulo samo duboko dečije disanje. Spavaju već, pomisli Zima, sad ću im na prozoru ostaviti sliku, pa neka se raduju sutra kad se probude, i počne šarati po oknu šapćući: naslikaću borove srebrom okovane i srebrne dvorove i srebrne grane. Sleteće na borove ptice svetlih krila, ući će u dvorove srebrnasta vila. Ne sme samo mama naložiti peći, jer će slika odmah s prozora pobeći. Dovršivši rad, pošla je dalje. Usput ču kako je zove neki vrt. Zimo, dobra Zimo, hladnoća je ljuta, daj mi malo svoga mekanoga skuta. Ona odcepi levi skut svoje haljine, pokri vrt pa pođe dalje. Stvori se tad pred drugom kućicom, pa opet kuc kuc na prozor, a deca i tamo spavaju. Ukrasivši i tu prozore, pođe dalje. U kraj puta su stajali četinari i molili: Zimo, dobra Zimo, pogledaj na jele, daj im malo svoje odećice bele. Ona im odmah dade na glave bele šubare i na zelene široke šake navuče im bele rukavice, pa zadovoljna što je učinila dobro delo, nastavi put žureći da naslika što više prozora i da što više dece obraduje. A kad je jutro svanulo i deca se izbudila, našla su po prozorima srebrne slike što ih je noću išarala Zima. Samo deca nisu stigla da ih se dovoljno nauživaju. Svih njih brzo je nestalo. Neke je otopilo sunce,
neke vatra u peći, na neke su dečica naslonila noseve i svojim dahom ih izbrisala, kako se slikarka i bojala. Napisala Desanka Maksimović. Stiže zima. Stiže zima. E pa neka, odavno se na nju čeka. Da će doći, ja sam znala, prva sam je dočekala. Na decu je zima ljuta, kad joj priđu bez kaputa. I da budem zimi mila, dobro sam se utoplila. Kaput, kapa, sve me greje, pa uživam kad sneg veje. Napisala Brana Cvetković. Stiže zima, stiže zima, e pa neka, odavno se na nju čeka. Da će doći, ja sam znala, prva sam je dočekala. Na decu je zima ljuta, kad joj priđu bez kaputa. I da budem zimi mila, dobro sam se utoplila. Kaput, kapa, sve me greje, pa uživam kad sneg veje. Napisala Brana Cvetković. Meda i Neda. Žalio se Meda, kaže mala Neda, od muke na oči ne može da gleda. Jastuče je svoje plavo-žute boje zagrlio, viče, došlo vreme moje. Čudi mu se Neda i nudi mu meda, al vidi da on će snu svom da se preda. Dok se Neda čudi, Meda baš se trudi. Spavaću dok proleće mene ne probudi. Napisala Radmila Simeunović. Snežne pahuljice. Mama, znaš li mi reći šta su pahuljice snežne? Da nisu one zvezde pomrle od mraza i postale tako srebrnasto bele i hladne? Da nisu one bledo cveće sa meseca, razvejano nestašnim vetrom? Da nije na nebu suviše hladno, pa ozebli beli leptiri dolaze na starom suncu da se ogreju? Mama, znaš li mi reći šta su pahuljice snežne? Zima. Sva je priroda obukla belo, pitome doline i gordi breg. Jedna grlica mala u svom gnezdu zadrhtala, pao je prvi sneg. I divlje zveri pognute glave polaze u svoj spremljeni zbeg, a zemlja umorno drema. Nigde sada života nema, jer pade prvi sneg. Šumica što se dizala gordo i nebo htela dostići pre, spuštenih stoji sada glava, a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje. Glasovi zvona daleko bruje,
odjek tiho odbija breg i kao nebeske ptice, krupne svilene pahuljice, padaju, veje sneg. Napisao Dušan Vasiljev. Ptice na prozoru. U sobi je toplo, peć valjano greje, na prozoru stoji bratac pored seje. Glede kako zima napolju se ljuti, htela bi sve živo snegom obasuti. Ka prozoru došle dve kukavne ptice, da možda je i tu bratac do sestrice. Pomozite, akoj srce vam u grudma, vi nama pticama, a ljudi će ljudma. Ka prozoru došle, pa u decu glede, ne pevaju većem kao da besede. Nije svakom lasno u te zimnje dane, koji nema krova, taj nema ni hrane. Vi ne znate, deco, rumenoga lica, mnogo je patnika i ljudi i ptica. Napisao Jovan Jovanović Zmaj. Pada, pada sneg. Sneg jednako pada. Već je visok sada. Ako još produži 3-4 sata, može da se desi da zatrpa vrata. A ako produži još i cele noći, pa sve do svanuća, onda ćemo moći samo još kroz prozor izići iz kuća. Napisao Gvido Tartalja. Prvi sneg. U osvitku zore, kroz sumračak davni, pokrivene snegom počivaju ravni. A studeni lahor kroz doline mirne, preko pustih polja, kad i kade pirne. I s vihorom lakim se oca se hvata, pa zasiplje snegom i strehe i vrata. A u selu jošte u prozor je milo, noć vedra i hladna, ne podiže krilo. Iz daljine samo lisica se krade, pa kokoši vreba i piliće mlade. I od njenih šapa i tuna i tamo u prvome snegu trag se vidi samo. Napisao Vojislav Ilić. Snežna šala. Dve zvezdice letelice, sasvim male, sasvim bele, dve sestrice pahuljice, na šal seki doletele. Pa se hvali seka bati, pa se hvali mami tati, pa se hvali redom svima, kako divan poklon ima. Dičila se ne zadugo, zvezdice su šta bi drugo, zvezdice su nežne, bele i sa šala odletele. Napisao Nikola Jeremić. Decembar.
U decembru probude se peći, dim doziva oblake i greje. Doboš lupa, treba deci reći, ide zima, veje, veje, veje. Napisao Dušan Radović. Snežna šala. Dve zvezdice letelice, sasvim male, sasvim bele, dve sestrice pahuljice, na šal Seki doletele. Pa se hvali Seka bati, pa se hvali mami tati, pa se hvali redom svima, kako divan poklon ima. Dičila se ne zadugo, zvezdice su šta bi drugo, zvezdice su nežne, bele i sa šala odletele. Napisao Nikola Jeremić. Ptice na prozoru. U sobi je toplo, peć valjano greje, na prozoru stoji bratac pored seje. Glede kako zima napolju se ljuti, htela bi sve živo snegom obasuti. Ka prozoru došle dve kukavne ptice, da možda je i tu bratac do sestrice. Pomozite, akoj srce vam u grudma, vi nama pticama, a ljudi će ljudma. Ka prozoru došle, pa u decu glede, ne pevaju većem kao da besede. Nije svakom lasno u te zimnje dane, koji nema krova, taj nema ni hrane. Vi ne znate, deco, rumenoga lica, mnogo je patnika i ljudi i ptica. Napisao Jovan Jovanović Zmaj. Pada, pada sneg. Sneg jednako pada, već je visok sada. Ako još produži 3-4 sata, može da se desi da zatrpa vrata. A ako produži još i cele noći, pa sve do svanuća, onda ćemo moći samo još kroz prozor izići iz kuća. Napisao Gvido Tartalja. Prvi sneg. U osvitku zore, kroz sumračak davni, pokrivene snegom počivaju ravni. A studeni lahor kroz doline mirne, preko pustih polja, kad i kade pirne. I s vihorom lakim se oca se hvata, pa zasiplje snegom i strehe i vrata. A u selu Jošte u prozor je milo, noć vedra i hladna, ne podiže krilo. Iz daljine samo lisica se krade, pa kokoši vreba i piliće mlade. I od njenih šapa i tuna i tamo u prvome snegu trag se vidi samo.
napisao Vojislav Ilić.